Urban on One. Ćao, ja sam Aleksandra Mladenović, a danas odgovaram na vaše pitanja. Najzgodniji i najljepši pevač sa estrade po tvom mišljenju je, veliki pozdrav, Ana Macura. Pa po meni, možda, mislim, Saša Kovačević. Da, pozdrav Ana. Zašto si u svađi sa Aleksandrom Prijović kako posle nas? Nisam u svađi ni sa jednom koleginicom, da se razumemo. Kakvo mišljenje imaš o Milici Pavlović? Pozdrav Anđelačka, Cvjetičanin, Sanin. Imam odlično, super mišljenje o Milici Pavlović, prelepa, prezgodna devojka koja dosta ulaže u svoju karijeru, tako da imam sve najlepše da kažem o Milici Pavlović. Koji je tvoj najveći strah? Pa nemam neki poseban strah. Mislim, ono, sem da se plašim puno zmija. Dalje, da li si u vezi s MC Stojanom? Martinu Bruder. Aha, da li sam u vezi u stvari s MC Stojanom? Pa nisam u vezi s MC Stojanom. MC Stojan je moj kolega i putem ga pozdravljam. Da li bi snimila duet sa Koronom i Rimskim? Ugile, Beac. Da li bih snimila? Pa mislim da ne bih, zato što imamo potpuno različit stil pevanja i različitu muziku pevamo, tako da mislim da se ne bismo nešto uklopili, ali ko zna, nikad se ne zna. Zašto baš Nema ljubavi da nije bolele naziv nove pesme Sofija Sekulić? Pa zato što smatram da ne postoji neka ljubav da nije bolela i mislim da to nije bila ljubava da nije bolela, bar malo. Dalje, da li bi pre plivala u okeanu po zimi ili nosila 3 debele jakne Leti Lenk? S obzirom da nisam neki plivač i da ne znam mnogo dobro da plivam, radije bih nosila 3 jakne Leti. Sjećaš li se svog prvog poljubca, Marko? Da li se sećam? Posećam se verovatno, ali ne želim da se sećam. Šta ću? Mišljenje o Jeleni Karleuši i njenom stylingu. Colić Dajana. Jelena Karleuša je poznata po tome da se odlično oblači, tako da sve najlepše imam na Jeleni Karleuši. Da li si za spot povećala usne? Semina 53. Pa nisam povećala usne, olovka i sjaj su učinile svoje. Tako da se, kako se zove, Semina 5-3, nisam povećala usne. Možda sam povećala ranije, nisam baš za spot. Najveći blam, Đurđević, ako moram baš da kažem, to je bilo skoro. Kad su mi pukle pantalone na zadnjici i kad su me drugarice, bukvalno su mi ušivale pantalone u WC-u, tako da to je moj najveći blam u životu za sada. A ima ih još dosta, ali nisu ovako krupni. Ko bolje peva, Seka Aleksić ili Ceca Sekulićka 5-5-4? Pa, šta znam, ko bolje peva, Seka je u nekom pop fazonu, Ceca je u nekom pop folk fazonu, tako da obe pevaju odlično na svoj način, s tim što je Ceca moj uzor od Malena, tako da ja bih pre u ovoj kombinaciji izabrala Cecu. Šta misliš o natpisima iz Novna, da si u ljubavnoj vezi sa Acom Lukasom i da li je to istina? Kovačević, Emir. Naravno da nije istina, to sam obrazložila i rekla 1000 puta. Mislim, smatram da ne trebam više da objašnjavam ljudima. Ko veruje, veruje. Ko ne veruje, Bože moj. Hvala vam što ste postavljali pitanja. Ljubi vas i voli vaš Aleksandar Mladenović. Pa se družimo uskoro ponovo. Veliki pozdrav za sve. One on one.